kao što sam već najavila na početku emisije, danas govorimo i o akciji Plus Radija Ljudi za novo vreme. Tim povodom naši gosti danas su i Nenad Paunović, direktor Plus Radija, i doktorka Vesna Janković, direktorka Doma zdravlja, ali u ovom slučaju predsjednica žirija za izbor. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Pa ja ću ovako, evo, da krenemo, dame, da vas pitam kako vam se dopada ova akcija i zbog čega ste pristali, prihvatili da budete predsjednica žirije? Prva dama ove akcije. Ja, tako. Pa evo ovako, kada je akcija počela, znači pre nekih 7 godina, koliko ja to pratim, meni se odmah učinilo da je tako nešto potrebno, s obzirom da živimo u jedno vreme u kome je dosta poremećen sistem vrednosti, u kome često izostaje motivacija. Učinilo mi se da sve to ima smisla, motivacija je poznata i u psihologiji i u svim ostalim naukama kao veoma važan podstrek za ljude. I onda sam akciju pratila sve ovo vreme. Mogu da kažem da je akcija dobijala i profilisala se tokom vremena i s moje tačke gledišta postajala sve ozbiljnija i sve zrelija. Prošle godine sam isto tako bila predsednik žirija. Mislim da je to onda bilo na osnovu toga što sam pretprošle godine bila laureat, a ove godine sam prihvatila zato što smatram da je akcija postala snažnija, da je postala ozbiljnija i da sve to ima smisla, a ja kao neko ko se bavi javnim životom želim da pomognem toj akciji, da ona, kao i sve što se radi, bude sve bolja i bolja, i zato sam prihvatila da budem član žirija, odnosno da ljudi koji dobiju budu dobro trijažirani, da se samo ocenjivanje ima na značaju kako bi sama nagrada imala težinu i kako ne bi došlo do inflacije nagrade. Ja ću sad vas da pitam zbog čega ste pokrenuli pre 7 godina ovu akciju i koja je njena osnovna ideja? Doktorka mi je uzela jedan deo onih razloga koje sam ja želeo da kažem, a ja ću ovome da dodam sledeće. Da mediji i u ovom vremenu sveukupno imaju veoma značajnu ulogu. Imaju značajnu ulogu pre svega da budu pošteni prema auditorijumu, da budu istiniti, da informišu ljude i da na takav način, da tako kažem, ispune tu značajnu i prvu ulogu. Ostalo što mediji radi ili neki od medija što rade, sve zavisi od toga na koji način gledaju na život, na koji način prave odnos prema životu, prema ljudima, prema sredini u kojoj žive, i taj deo je dosta raznolik, rekao bih ponekada složen, dosta težak, jer je značajno napraviti kvalitetan odnos, pravi odnos. Ja sam u jednom mediju koji je u proteklih 15 godina uradio dosta u tim nekim dodatnim, pamtimo brojne vaše aktivnosti koje su bile dodatak, evo ovo je za Pirot i Piroćance. Evo ovo što mi radimo je za Pirot i Piroćance u onom smislu kako je doktorka Janković rekla, to je da želimo da podstičemo, da afirmišemo. Najteže je kazati da je doktorka Vesna Janković bolja od Nenada Paunovića. To je najteže kazati nama Piroćancima, progutati žabu i priznati da postoje bolji. Mi želimo da život je neka utakmica, takmičenje, odnos ljudi međusobno, u svakoj firmi ima boljih i gorih i tako dalje. Mi smo ovo uradili upravo iz toga, da Pirotu i Piroćancima predstavimo baš tako, kako sama akcija kaže, ljude koji će nas povesti, ljude na koje ćemo ukazivati. Da je poljoprivrednik taj i taj uspešan, da je doktorka taj i taj i tako dalje, da ne nabrajem. Ali sa druge pak strane, to doktorka Janković zna kao predsjednica žirija, da je teško žirirati i teško birati najbolje, jer će uvek neko misliti da je njegova odluka drugačija. To je jedno i drugo. Mi koristimo auditorijum, ako vam kažem, doktorka Janković se uverila u to, da smo imali 16.000 glasova koji su stigli preko portala. Ranih godina bilo SMS, pa su onda neki komentarisali, a ovi hoće baš zbog toga, mada kad podele tri ove, Telekom, Telenor i ovi treći, nam ostajalo ništa, ali nije bitno. Dakle, odnos je bio veliki, ljudi koji su nominovani, o kojima se pričalo, koji su se čuli,
koji se videli na portalu su na neki način se osetili, pretpostavljam, još snažnijima, još jačima da već od sutra krenu bolje. Tako da je to bio naš izazov i naša obaveza da na takav način sakupimo hrabrost i to uradimo. Postoje, sad ću ja malo preteram svesno, postoje u svetu mediji koji to rade. Postoje hrabri mediji, mediji sa autoritetom koji prave takve akcije i takve izbore i kako je Vesna rekla, Pirotu je ovo potrebno. Ajmo ljudi da priznamo da je Milica Manić bolja od Petra Petrovića. A to je najteže reći i mi ćemo naravno u subotu već imati prve komentare tamo one subote o tome da nije trebalo ovaj ili je trebalo ovaj. I eto, to su suštinski razlozi zbog čega u ovih mesec dana, Boga mi, dosta radimo na tome. Postoje, ovo je drugi sastanak žirija, samo da dodam, u žiriju su bili prvo kolege novinari, a sada su dobitnici priznanja. Predsednik žirije je doktorka Vesna Janković, koja veoma ozbiljno i savjesno vodi sastanke. Prošle godine su decimali odlučivali ko će biti prvi, drugi i treći. Tu je Branislav Kostić, direktor direkcije, Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac, Ljubomir Vitanović, dugogodišnji privrednik i Tanja Karanović, kustos muzeja i naravno naša urednica Ivana Stojanov. I radi se, ja bih rekao, izuzetno pošteno i oni su odabrali finaliste koji se već nalaze na našem portalu i doktor, kada vam se poklonim, već oko 3000 glasova je stiglo za ova dva dana. I u ovom drugom krugu. Tako, samo da podsjetimo iz kojih oblasti se dodeljuju priznanja i koliko je na početku bilo onih kandidata. Pa je ovako, kako smo stigli do predloga prvo, evo primjer, ja sam zvao doktorku Vesnu Janković i tražio njene predloge za lekare iz njenog resora. Na takav način smo se obraćali javnim preduzećima, ustanovama, školama i tako dalje. Predlozi su stigli, lokalna samouprava, tu smo smestili javna preduzeća, privreda, odnosno mala privreda i poljoprivreda, zdravstvo, kultura, obrazovanje i sport. Nažalost, nema medija, ali nismo želeli da tu pravimo odnos, da ne bi bili komentar. Najteže je govoriti o sebi. Doktorka, čuli smo, dosta je imena bilo. Jeste imali težak zadatak za sada i šta vam još predstoji? Znate kako, zadatak je, to je ozbiljan zadatak. Ukoliko mu ne pristupite ozbiljno, onda to sve nema baš mnogo smisla. Trebalo bi, i ja se nadam da je to tako i urađeno, da svi oni koji predlažu određene kandidate kažu zbog čega to rade, da sa određenim karakteristikama i konkretnim rezultatima ljudi uđu u samu utakmicu. Iza toga postoje pravila koja smo mi poštovali prošle godine, možda smo ih sada još malo više doveli do nekakve perfekcije, da ne može da se ceni samo na osnovu toga ko je koliko glasova dobio od auditorijuma. Faktički, onaj ko dobije najviše glasova dobija konkretno 20 bodova, onaj ko je drugi po broju glasova slušalaštva dobija 15 bodova i onaj ko je treći dobija 5 bodova. Na drugoj strani je žiri koji za svaku oblast ima ukupno 20 bodova koji među prijavljenima može da da onoliko koliko hoće. To je na neki način korektivni faktor ovome što rade njihovi slušaoci i građani Pirota, jer smo mi bili svesni da postoji mogućnost da neko animira ljude da glasaju samo za njega, što isto nije ništa loše. To govori o tome da neko ima entuzijazma, da ima želje, da bude dobar, što isto govori o značaju akcije, ali ipak je potreban izvestan korektivni faktor i taj korektivni faktor su članovi žirija, koji na osnovu CV-a određenih ljudi, onog što je rečeno o njima pri samom prijavljivanju, na osnovu onog što čuju, što oni kažu pri samoj prezentaciji, i po svom sopstvenom ubeđenju, nezavisno jedan od drugog, znači tajnim glasanjem, daju bodove. Čini nam se da je to dobar model, jer imate dosta uravnotežena dva načina glasanja i ne dolazi u obzir da onaj koji je dobio manje glasova bude iz mnogobrojnih para razloga proglašen boljim.
To je ono što smo radili prošle godine, to je to što radimo i sada. Čini mi se da su ljudi koji su u žiriju kredibilni i integrisani. Malo pre rekao Neša da nije lepo govoriti o sebi, ali mislim zaista se trudimo da to odradimo savesno. Mi smo se dva puta već sastali, sastaćemo se i zadnji put i ako treba i do druge decimale odrediti ko je ove godine pobedio. Mislim da samo tako akcija dobija na značaju, inače kada bi se pustilo da samo ljudi na osnovu toga koliko se prijavljuju na portalu budu ili ne budu nominovani, mislim da bi to pomalo moglo da izgubi smislu, jer svi smo mi različiti psihološki, pa neko hoće da animira ljude da šalju glasove za njega, neko neće. Ja sam i malo pre rekla, tu nema ničeg lošeg, ali smo smatrali i ja i dalje mislim da smo u pravu da treba postoji izvestan korektivni faktor od ljudi koji su određeni da budu članovi žirije. Izbor je sada zaista sužen, ali sada vam pristoji onaj najteži deo posla. Kada će se znati imena dobitnika i kada će u stvari biti svečana priredba? Da kažem ja te tehničke stvari, da ne bi opterećivao predsednicu. Da, 5. februara u 11:30 žiri ima posljednji sastanak na kojem će raditi na isti način. Vesna je objasnila kako to ide i mi smatramo da ta dva ugla su veoma značajna, s tim što im ne govorimo kako je glasao narod dok oni ne kažu svoje glasove, dobijaju, ne bih rekao da je to tajno glasanje, ali nećemo da ih stavljamo u situaciju da možda, ne znam, svako dobija, ostavi i onda čitamo tako da se ne zna čiji su glasovi bili. Pa ne glasa se kolektivno, to bi možda trebalo reći, svako pojedinačno za sebe. Svako pojedinačno glasa, pravi stav, dostavljaju, onda upisujemo i dodajemo glasove žirija. U petak, to je 7. u 18 časova je svečana priredba u sali Kluba Vojske. Ja dogovaram sa vašim direktorom da se priredba snimi i iste večeri emituje, što na neki način je još jedan primer početka jedne ozbiljne saradnje između ove dve kuće. Od 20 časova je gala veče u restoranu Gazela. Ovde juče smo perfektuirali, doći će kao nagrada i nagrađenima i gledocima Kerber, Gale Kerber sa svojim prijateljima, jedna interesantna kombinacija, evo da je kažem on, njegov klavijaturista, 4 devojke koje sviraju violinu i pevaju i udaraljke, tako da će se oni pojaviti i pojavit će se jedna kombinacija koju je Zorica Milošević uradila, jedna vokalna grupa učenika gimnazije i skoro će izdvojiti, naravno radit će moderne stvari i njihov orkestar. To je otprilike to, jer mi pokušavamo da se snalazimo što se sredstava tiče. Nagrade su one već iza kojih smo stavili ono R da su naše, to su oni razboji sa ćilimima koje radi Grlica. I ja kad sam odneo pre dve godine Verici Kalanović u njen kabinet, uopšte nije bitno o kome se radi, već na koji način se reagovalo, ona je bila oduševljena tim i mi hoćemo i na takav način da cijelu manifestaciju bojimo pirotskim bašta, kao što je ova vaša pirotska soba tamo. Znači, 7. februara, centralna... Ansambal Groš u 20 časova, da iskoristim i taj servis, Ansambal Groš u 20 časova u restoranu Gazela. Bez obzira da li su vezani ljudi na bilo koji način za ovu akciju ili nisu, apsolutno je u slobodnoj prodaji su konzumacije, tako da 0634129113 Adnan Biščević adresa mogu da zovu i da obezbede svoj sto na vreme. Vi ste sada ovde, evo, govorili smo o ovoj akciji, prvi put ste kod nas u studiju, da li znači to početak jedne nove saradnje sa našom televizijom i da li već nešto imate u planu? Pa evo da vam kažem, Boban Mitić i ja smo razgovarali i već smo krenuli u saradnju i Boga mi napravili prvi dobar korak, a to je Evropska unija je raspisala konkurs Vladavina prava. Mi smo zajedno uradili taj projekat i prošli onu prvu liniju. Došli smo do druge i tu smo stavljeni na klupu za rezervne igrače. Ukoliko neko otpadne od ovih, mi se kandidujemo. Iznos je veoma ozbiljan, teme su veoma ozbiljne i mislim da dva ozbiljna medija,
dve ozbiljne medijske kuće na takav način mogu da deluju. Ja ću ovome da dodam još jednu stvar. Mi veoma često uključujemo doktorku Vesnu Janković i slušamo njen ozbiljan stav o poslu kojim se bavi. Čak ponekad i na kritičan način kritikujući govori o nekim stvarima iz njene oblasti. Ja ću pokušati da u najkraćem kažem sledeće. Ovde kod nas, na našem prostoru, žive, životare, pokušavaju da žive različiti mediji, različiti dopisnici, pokušaju od dopisnika, sad se pojavljuju i neki novi portali i tako dalje i tako dalje. Ali u posao kojim se bavimo treba uneti ozbiljnost, znanje, borbu, jedan kvalitetan i kvalitativan odnos prema okolini za koju radimo, tako da ova kuća u kojoj sam sada, ja se nadam da to ljudi procenjuju, da to i mi za sada pokušavamo da činimo. Preko 1,5 miliona poseta na portalu, recimo, imamo u 2013. godini i da ćemo mi zajednički pokušati da dalje delujemo još ozbiljnije, da dopunjavamo jedni druge, jer ne može dnevnik jedne televizije traje 6 minuta, ne može da 3 dopisnika pošalju istu vest u 15 različitih agencija i novine i da pravimo cirkus od toga, oprasila se sultanija i tako dalje i tako dalje. Jedan odnos koji treba da bude ozbiljan, a koji će pošalje sliku o Pirotu i Piroćancima na jedan ozbiljan način, da ističe ozbiljne ljude, kvalitetne ljude, eto, to će biti cilj ovog našeg zajedničkog rada, ja bih rekao i zajedničke borbe, jer da znaju naši gledalci da je deo koji dobijamo od opštine, na čemu se zahvaljujemo, bez toga ne bi mogli da živimo, negde 30-35%, s obzirom na velike troškove koje imamo, tako da za sve ostalo moramo da se borimo. Ako se borimo zajedno i razumemo zajedno, onda ćemo lakše proći. Hvala vam na ovom gostovanju, na ovim informacijama, a vama želim puno sreće u daljem radu i da dođemo do onih rezultata koji su svima bitni, u stvari i cilj ove akcije Ljudi za novo vreme. A ja želim Piroćancima da imaju što više Ljudi za novo vreme. To je moja poruka. Hvala još jednom.